Zdravo. Ćao. Zdravo. Ćao. Dobro. Odmah danas počinje Ćao. lepša tema. Hello. Danas počinje lepša tema. Prosto da napravimo naš server i da koristimo Node.js kao naš backend. Tako nam se iz ovaj kurs. Srećom, to je zanimljivija tema, lakša i lepša nego samo tupljenje po modulima, pravilima i tako dalje. No, prvo neke tehničke stvari da razjasnimo pre nešto. Počet ćemo sa NPM-om. Sad, NPM, Node Package Manager. Prvo da pričamo, da napravimo neki folder. Pa ćemo da pričamo server, šta? Server. Gde se otvarajmo? Postoji jedna potreba koju je u kompjuterskoj nauci uopšte preuzeta od samog Linux sistema da se kontrolišu stvari koje instaliramo na našem sistemu. Da se kontrolišu. Ali znate, to nije čudno. Ako pogledamo Visual Studio Code, ovde sa strane imamo extensions, je li tako? Pa mi kliknemo ovde, pa sad gledamo šta da instaliramo dodatno u Visual Studio Code, je li tako? Da li ćemo da instaliramo live server, pa ćemo da... Ali očigledno je ovaj Visual Studio Code imao potrebu da ima neki menadžer za ove pakete dodatne koje imamo. I on je to upravo uradio ovde. Tako da mi možemo takođe Ctrl-Shift-P, pa nam se otvori šta hoćeš da radiš, color team. Pa neki menadžer kontroliše koje sve teme možemo da imamo. Opet vam kažem, to nastaje još od Linux sistema gde imamo app.get. Jel imamo mi ovde u Ubuntu beše? Gde smo? Aha, imamo. Ako odemo na Linux, ovde smo trenutno na Linuxu, kako Linux funkcioniše? Jednostavno ima paket menadžer, ima softver koji upravlja paketima. Te ako kažeš apt install VS Code, ne znam, VS Code, i on ti instalira VS Code. Daj mi Sublime Text, daj mi MySQL i gotovo. Samo instalira. Zašto je to dobro? Zašto je to dobro za razliku od našeg klasičnog pristupa koji znamo u Windowsu, da odemo da nađemo software, pa idemo install, next. Zašto je to dobro? Pa dobro je zato što možemo da vidimo, da kontrolišemo, lako updateujemo, vidimo šta smo instalirali. Kažemo, hej, neću više MySQL, daj molim te uninstall. Ok? Ajde, samo lepo sa razmakom. Ne da mi se. Ajde lepo ti uninstaliraj MySQL, tako? Neću više da ima MySQL. Toko prosto i toko lepo. Znači, paket management. To je vrlo zanimljivo da je to vrlo postalo popularno. A zašto ja sad vama to pričam? Samo iz razloga što je ovaj Node.js koji mi danas učimo. I on je hteo da ima svoj paket management, je li tako? Hteo je da ima šta sve, koje pakete želiš da koristiš dodatno. Mi to zovemo eksterni moduli, vidjet ćemo danas, je li tako? Ali šta je zanimljivo? Zanimljivo da je, i oni su nazvali svoj paket management, za razliku od Ubuntu, oni su ga nazvali NPM, Node Package Manager. Sve isto, sve jedno isto. Ali razlika što je ovaj NPM postao toliko popularan. Zapravo, znate da ne postoji web stranica na svetu, postoji npm.js, to je npm.js se zove samo. Znate, ovaj NPM website je najpopularnija zapravo stranica na svetu. Zato sa ne znam koliko miliona downloada dnevno paketa koje, hoću da zamislite kod da su dodatni paketi za Visual Studio Code, samo nisu, za nas su, za Node.js. Šta god hoćeš na svetu, samo što se tiče programiranja, otkucaš ovde, pretražiš i daćeš, ne znam, Day.js, treba nam nešto da radimo sa vremenima. On kaže, ej, evo ti Day.js, možeš da skineš, je li tako? Sve što treba da uradim je npm install Day.js. Pogledajte, molim vas, koliko zanimljiva stvar. Baš je zanimljivo da znamo gde smo mi programeri. 19 miliona downloada nedeljno. Mislim, samo ovog paketa. Znači, postoji milijarde paketa. Znate. U stvari, mislim da su, kad su, prošle godine su prešli milion paketa. Milion paketa koje možemo da koristimo. Wow, super. A kako da koristimo? Sad, stanite sekund.
pošto ovde, šta sve ovde ima? Šta je moguće da ima od 1.000.000 paketa? Znate, apsolutno sve što vezano ima sa programiranjem. Recimo, Bootstrap. Je li ima Bootstrap? Bootstrap. Treba mi Bootstrap. Je li ima Bootstrap? Trebalo bi ima. Čekaj, sam pogledao search. Bootstrap. Naravno, da ima Bootstrap. Aha. Zato je postao vratit ću se ovde. Pogledajte ovo, ovaj Node Package Manager, gasit ću ovo, je postao toliko popularan, nevezano sa Node.js-om. To je vrlo zanimljiva stvar. Sjećate se, u prošlom času sam rekao, svejedno i da hoćete da ostanete front-end developeri, da samo radite, vi morate da znate Node.js, u krajnjem slučaju NPM. Ajmo da napravimo Change Directory desktop, ajmo da napravimo recimo neki site directory, make directory site. Ajmo da pređemo Change Directory site. I vidite, nema veze nikakve sa Node.js-om. Zamislite ovo, kažem, hej, ajmo da otvorimo u Visual Studio Code, čekaj, da bi vam bilo lakše da pratite. Samo lepo kod. Index.html, nemam pojma, kako bi počeli neki website. Ali joj, treba mi Bootstrap. Hej, treba mi Bootstrap. I sad mi klasično ono naše, a zašto? Ja imam package management sada. Kažem, hej, NPM, želim da instaliram Bootstrap. To je to. Enter. To je to. I on kaže, hej, ok, napravit ću ti novi folder gore. Zove se Node Modules. Tu ću da ti stavim ceo Bootstrap. Evo ga folder Bootstrap. Čekaj, šta je ovaj Poppers.js? Pa Bootstrap koristi još jednu biblioteku. I ovaj moj Node Package Manager je znao da Bootstrap treba i ovo. I on je instalirao i to, da bi Bootstrap. Još što je to dobro, nisam ja morao da kao, treba mi i ovo, treba mi i ono. Sam zna ovaj paket šta mi treba, ali da? I sada ako ja hoću da pravim neku web stranicu, ništa meni nije teško da kažem, hej, ajde, želim da imam link, želim da imam Node Modules, Bootstrap, sami nudi dist, CSS, bootstrap.css, sigurno negdje ima Bootstrap file, čekaj da ga nađemo. Evo ga, bootstrap.css. Ja imam Bootstrap. Najnormalnije, H1, hello, trebalo bi da dobijemo, ako otvorimo ovo Bootstrapov sajt, da imamo bar njihov font, evo ga, to je njihov font. Pa ovo je dobro, zato što ja kažem, hej, meni treba u ovom projektu jQuery, npm install mislim da je malim slovima jQuery. Pogledao bi na sajtu, ali tako da nema. Enter. To je to. On kaže, ok, gotovo, evo ga jQuery gore, u Node Modules. Dobro, ajmo script tagove neki da napravimo, da vidimo da li to radi. Kazat ću, kako za jQuery nam pojma. Ko je zadnji put koristio jQuery da se seća? Verovatno Node Modules, jQuery, dist, jQuery.js, evo ga. U stvari, ajmo da testiramo. Ajmo da napravimo, recimo, da li kod vas, je li kod vas radio jQuery, ili ste vi toliko moderni developer? Zna neko jQuery? Ne znate, pa šteta, to je šteta da neko ne zna, da otvori ovako dolar znak i da kaže jQuery je kako pričaš, tako pišeš. Samo staviš ovaj dolar znak svojim zajmom. Kao, hej, želim da selektujem ovaj H1, pa želim da kliknem na njega, a kad kliknem na njega, želim da pokrenem ovu function, a kad pokrenem ovu function, ti uzmi taj H1 i želim da ga sakriješ. .hide, želim da ga sakriješ, ali molim te, sakri ga za 5 sekundi, polako ga sakrivaj, razumiješ? Ajde da probamo da li to funkcioniše. Save, gde mi je, jesam zatvorio ovo, ajmo pa. Testiramo samo, znači ako kliknem, tako sam rekao, ako kliknem na H1, da će on polako da ga sakriva. Evo ga, polako, ovdje gore. No. Nije bitno, možda nije bitan jQuery sad, bitan je NPM, je li tako? Ja sam odjedanput, NPM nam dolazi kad instaliramo Node.js, dolazi nam sa Node.js-om pa ga imamo instalirano u sistemu, je li tako? Što znači mogu da kažem npm install šta god mi padne na pamet. Da znate, možete da instalirate neke ozbiljne stvari, kao što su React, Angular, sve to stoji. Možda kažeš npm install React, da instalirate React.
No dobro. Šta je onda problem? Počinje da bude problem, niko ne zna šta si ti instalirao. Niko ne zna ovaj projekat, ko osim mene zna da meni treba ovde jQuery? Da li moj kolega što radi sa mnom, da li on zna da sam, ja kažem ne, za ovaj projekat ti treba jQuery, znaš, i Bootstrap koristim za taj projekat, znaš. Što znači bilo bi dobro da ovaj package manager, da on za mene vodi računa šta je potrebno za ovaj projekat i ne. I upravo o tome se radi. Pogledajte ovo, ja ću probati isto ovde, zatvorit ću ovo da vas ne buni ovde, i umesto, znate kao git, npm, init. Samo želim da pratim šta sve treba, šta će sve da koristi ovaj projekat. Udarit ću enter i on mi sad pita neke glupe stvari, tehničke stvari, kako hoćeš da ti se zove ovo sajt, nek se zove sajt, nek je verzija 1, description, ma nema description, da li je index.js početni fajl, nemam pojma, ja obično kažem main.js, nebitno, nemam testkovan, git repository, nemam keywords, nemam, Danilo je autor, enter, license, da, on kaže, okej, napravit ću ti ovaj, pogledajte ovde, napravit ću ti ovaj package.json file. On će da vodi računa šta si sve instalirao i šta je sve potrebno za projekat. Da li se slažeš sa tim? Ja kažem da, samo enter. I pogledajte šta se desilo. Najzanimljiviji i najpopularniji file danas u developmentu je package.json file. Šta je taj file? Ništa. Spisak onoga šta se dešava u tvom projektu. Hej, ovaj projekat je zavistan, dependencies, da znate, za ovaj projekat će da vam bude potrebno Bootstrap, za ovaj će biti potrebno jQuery, to koristi ovaj sajt. Još jednom vam pričam, uopšte nisam o Node.js-u, uopšte ne pričamo o Node.js projektu, pričamo o običnom sajtu frontenda, nevezano nisam. Ovo je ono što smo kliktali, da kako se zove, sve smo to morali. Pričat ćemo o ovim skriptovima za sekunde, autor i description, ništa. Znači, samo je ovo bitno kad razmisliš, tako? Od čega zavisi ovaj projekat? Dobro. Šta je dobro? Kad već ovaj file zna šta je sve meni dobro za ovaj projekat. Pogledajte ovo. Ja odem, i najbitnije vezano za ovo, odem i obrišem sve ovo, ovaj node modules folder. Pazite, obrišem skroz. Nema uopšte ni jQuery-a, nema uopšte bootstrapa, nema uopšte ničega. Tako? I ja kažem i pošaljem ovo na GitHub, verovatno, ali nebitno kako pošalješ, preko GitHuba, pošalješ svom kolegi, ili tako nešto. I tvoj kolega otvori ovo što si mu ti poslao, tvoj projekat, i znate šta kolega uradi? Kaže, npm install, ja sam sad neki kolega, ili tako niko. On samo kaže, ne znam ja šta sve treba u ovom projektu, šta koristi ovaj projekat, ali npm install, npm prođe kroz ovaj package.json, kaže, treba će ti Bootstrap, treba će ti jQuery. I vidi, sad sam ja kolega, i vidi, i kolega dobio sve što treba da radi ovaj projekat. Samo je rekao npm install. Savršeno. Znate, pa da li postoji bolji sistem, je li tako? Da li postoji bolji sistem od ovoga? Pritom, pored ovog što sam ja krenuo sa jQueryjem i Bootstrapom, ima tamo milion stvari koje mogu da koristim. Znači, sve što mogu da zamislim za programiranje, neko je našao neko rešenje, je li tako? Savršenstvo. Dobro. Hajmo da probamo. Hajmo da krenemo iz početka. Ovo nije bio naš inicijalni projekat. Naš inicijalni smo napravili da se zove, šta smo napravili? Change directory server, ja mislim, tako? Jeste, to je naš projekat. To smo otvorili danas. Nemamo ništa. Prazan potpuno projekat. Ajmo danas da nazovemo početni fajl, da nazovemo server.js. Opet kažem, vidite kako ja nazivam fajlove. Kad sam radio samo neku aplikaciju, kad je bilo vezano za front-end, ja ga zovem app.js. Kad znam da će ovo da bude backend moje aplikacije i da zaista želim da pravim server, ja ga zovem server.js. Ali nazovite ga kako god hoćete, to je ošte nebitno. Da li hoću da koristim razne pakete sada kad hoću da razvijam ovaj neki moj softver? Pa naravno da hoću. Otvorit ću terminal ovde i kazat ću, npm, hajde molim te init, želim da napraviš onaj package.json i da počneš da vodiš računa o svemu što ja instaliram u ovom projektu. On kaže, važi, hoću. Ja sad kažem,
vidi, mogu sad enter pa da odgovaram na ona pitanja ili da kažem crtica y. To znači da, sve što me pitaš da. Enter i on kaže, ok, napravio sam ti, gle, package.json. Ok, napravio sam ti sve. Nema još dependency, nema ništa, tako neki, provalio da je Node.js folder da ću start, vidi. Čak je znao da je, vidi, pogledaj kako je pametan. Znao je da je moj glavni file server.js, jer je skenirao moj pa je vidio da imam server.js. Vrlo je pametan. No dobro, ništa nismo instalirali. Prazan file. Potpuno prazan file. Super. Mogu i da pretražujem, znate, neću sad da vam komplikujem situaciju, razmišljam sad da vam tupimo o NPM-u, znate, da kažem NPM pa search. Možeš da pretražuješ pakete, ali ne samo da pretražuješ pakete stvarno kako se zovu, nego šta tebi treba, znate, ne znam, treba ti login, nešto vezano za login i kažeš, hej, NPM-u, daj pretraži mi, molim te, šta ima sve za login, jel da? I on kaže, čekaj, našao sam 500 paketa vezano za login, jel tako? Ali ne radimo mi to tako, znate, odemo lepo na onaj sajt NPM, pa tamo pročitamo lepo, isto tamo kucam login, pa čitam lepo šta radi taj paket i tako dalje, nemam potrebe. Ono što je zanimljivo jesu ovi script tagovi. Vidite ovi tagovi? To su jedino što je zanimljivo u ovom package.json. Šta su ovi script tagovi? Terminal naš. Znate, skraćenica za terminal. Ništa drugo. Ja mogu ovde, vidite, kako bi pokrenuli ako napravimo ovde console.log? Ajmo da probamo. Console.log, hello, Danilo. I sad mi svi znamo kako pokrećemo ovaj file. Node, pokreni server.js. On kaže, pokrenut ću, pročito file i to je to. Ali postoji drugi način. Postoji da odeš u ovaj package.json i da ovde staviš recimo neku reč, recimo, ne znam, ddd. Pazite ovo. I onda unutra kažeš šta želiš da se izvrši u terminalu. I kad ja kažem dole npm, pogledajte, npm, run, pokreni ddd. On ode u ovaj skript, nađe ddd i uzme, kopira ovo, ništa komplikovano. Uzme, kopira ovo i pastuje dole i izvrši u terminalu. Te pokrenut će se node server. I pogledajte, šta je sad? Missing dependency. Nisam sačuvao, ja se izvinjam. Ajmo ponovo, npm, run, ddd, sad je sačuvao. On će da i on kaže ti šta je uradio. Pokrenuo sam ddd, a to je zapravo node server sam otkucao i evo pokrenuo se tvoj node server, što je npm rade. Perfect. Što znači, postoje samo ono što je, mogu da pišem sve što želim da se uradi u terminalu, mogu da napišem ovde skraćenicu za to. Tako? Ima samo zanimljiva stvar. Neke skraćenice su predefinisane, a najznačajnija za nas je recimo start. To su napravili da ne moraš. Šta to znači? To samo znači da ne moraš da dođeš ovde i da kažeš npm run start, čak će biti greška ako se ja ne varam, možeš samo da kažeš hej npm, pošto je toliko bitna stvar, start, želim da se pokreneš, start, a zapravo će se izvršiti šta? Node server.js, idemo start, i sve isto, perfect. Ovo će da nam bude zgodno, znate, ovo će da nam bude zgodno vezano za kasnije za rad. Da ne moram stalno da se ponavljam. Zamislite da je ovo neka dugačka komanda u terminalu, dovde. Ja bi stalno morao da je ponavljam u terminalu, a mogu zapravo da je sačuvam pod start i krenuo. Super stvar. Dobro, neću da tupim. npm, savršeno. Možemo uninstall, naravno, kao što smo install, samo kažemo uninstall, to ćemo isto da vidimo, pa ćemo da radimo. No, danas opet sam hteo da kažem, sve nekako želim da se ubrzam, da pokrenemo priču, ono što nas zanima, a to je napokon server. Je li tako? Mi smo dobili neki feeling šta je server kad smo instalirali onaj XAMPP i ako se setimo, server je, onaj naš XAMPP imao za dužnost da servira fajlove korisniku koji to želi. Tako? Neki Japanac traži neki fajl, server mu da. Sjajno. Međutim, problem je što smo mi ovde samo unutar čekaj, izvinite, pre nego što nastavim dalje. Molim vas, nisam završio, da ne bi preskočio nešto.
Ok, mi koristimo a šta je sa onim NPM? Nisam vam pokazao kako da koristimo pakete koje mi koristimo, koje smo skinuli. Recimo npm install, inače da znate, samo i je skraćenica za install, npm install day.js. Je li tako? Ok? I ja kao imam day.js, neki paket day.js. Ajmo da vidimo šta je sad. Da vidimo šta je sa npm JS, ajmo da vidimo šta je taj paket. Evo ga, day.js čak je popularan. Aha, to je neki paket koji kažu samo uradi npm install day.js i imaćeš ga kod sebe. Dobro. I sad dokumentacija. Kako da ga koristim? Kaže, evo ti, to ti je function, kad proslediš neko vreme, svašta nešto možda radiš sa vremenima. Da formatiraš, da postaviš 3 meseca unapred, da dodaš godinu, da li pitaš da li je vreme isteklo, nije isteklo, svašta nešto. Inače, pre ovog paketa popularniji paket. Znate, težak je rad sa vremenima u programiranju. Znate, to uvek zeza. Znate, ta vremena su uvek zeznuta. I onda svi koristimo te pomoćne pakete. Doskoro je bio najpopularniji neki koji se zvao Moment.js, bio je najpopularniji paket za rad sa vremenima, ali sad ga je preuzeo ovaj Day.js, samo iz razloga što je manje kilobajta, ova ima 20 kilobajta, a ona ima 70 kilobajta, zamislimo. I pretika. No, nebitno. Dobro, ajmo da vidimo kako da koristimo. Ja sad imam taj paket, gledajte ovde, Day.js. Ok, to nije moj paket, niti je od Node.js-a. Kako to da require-ujemo? Kazat ćemo Day.js je jednako require, samo ja pa napisao, require Day.js. To je to. Sve što trebaš da uradiš. Da kažeš kako se zove. I odjedan put imaš funkcionalnost tog paketa unutar jedne varijable. Wow, super. Da li možemo da kažemo kako da testiramo ovo? Const now je jednako new date. Ajmo da vidimo kakav je format samog JavaScripta kada je u pitanju vreme. Ajmo da vidimo kakav je format. Nevezano sa Day.js-om. Ajmo da kažemo node pokreni server ili već sad imam npm start. Tako? Mogu da pokrenem start. Da vidimo kako. Pogledajte kako izgleda vreme unutar samog JavaScripta. Pričamo o formatu. Pa onako malo je nezgodno. Tako, 24. 17. T, time zone, pa 16.54 bz, 8.2 z, malo je nezgodno, tako? Pa možda će da mi pomogne ovaj Day.js. Možda umesto što konzolujem samo vreme ovde od JavaScripta, mogu da kažem ovde, hej, ja imam neku biblioteku Day.js, to je function, pročitao sam na onom sajtu, i mogu da kažem, uzmi ti ovo moje vreme koje sam dobio od JavaScripta i formatiraj mi. On kaže, važi, a kako hoćeš da ti formatiram? I ja sad tamo čitam dokumentaciju, ja sam zapamtio samo na pamet jednu DD za dan, mesec i za godinu, 4 mi treba, tako? Takav format hoću, tako? Save, idemo još jednom gore, npm start. Pa dobili smo, vidi sad kakav nam je output za vreme. Pa sad je mnogo lepše. Ovo mi je prvi primer kako neka eksterna biblioteka meni pomaže u nečemu mi pomaže. Trenutno mi ova pomaže za vreme. Baš je hvala. Zamislite od milion ostalih kakve ja mogu da pogodnosti dobijem. Perfect, baš perfect. Odlično. Inače, siguran sam u package.json-u, ako odemo, kako je pametan. Kaže, za ovaj projekat će ti trebati Day.js, tako? I sad neki developer novi koji dođe na projekat i samo kaže npm install i on će da dobije Day.js. Viš kako zna ovaj package.json da mi treba Day.js. Dobro. A šta je da, postoji još jedna stvar, vrlo zanimljiva. Šta je da sam hteo da instaliram nešto, a nije potrebno za projekat, već je potrebno samo za mene, developera, da nešto radim. Daću vam primer. Neki paket, uopšte nije bitno zapravo koji paket. Zamislite da sam hteo, da bi vam bilo jasnije, npm install bootstrap, zašto da ne,
Bootstrap, ali ne želim da Bootstrap bude, želim samo ja da testiram kao developer nešto. Mogu da stavim -d. Da pogledam šta će da se desi. Da li će da se instalira Bootstrap? Da, hoće. Da li mogu da ga koristim? Hoću. Ali pogledajte šta piše. Nova sekcija se napravila čitava unutar package.json-a i zove se dev dependencies. Znači, nije projektu treba ovo što sam instalio, nego developeru treba da razvija ovo. Developeru treba, te kaže dev dependencies, što znači i da nemaš sad ovaj Bootstrap, tvoj program će da radi. Aha, super. Samo jednom crticom -d pokažeš. Dobro. Opet samo tehničke stvari. Mislim da je ovaj NPM super lak, samo install šta ti treba i to je to. No ono što je zanimljivije jeste da se vratimo, da ne pričamo o NPM-u za trenutak, već da pričamo o HTTP modulu koji dolazi sa ja mislim da sam Node.js dolazi sa HTTP modulom, ako se ne varam, require HTTP modul. Isto tako mislim da postoji još jedan modul, ako se ja ne varam da je net modul, mislim da je net modul. Samo da vam kažem, da bi vam nešto, za vas je to nebitno, ali hoću da znate svakako. Vidite, i jedan i drugi modul nam dolazi već instaliran unutar Node.js-a. Znate, HTTP modul je očigledno modul koji komunicira između dva računara, ali prati HTTP protokol. Sačekajte, sećate se da gore u URL-u kad pišete HTTP :/. Aha, a šta to znači? To znači da moraju obe strane, oba računara da ispoštuju neke stvari. Tako? Da prave headere u requestu, da kažu ko su oni, koji brauzer koriste, koja ime IP adresa, bla, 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 bla. Znači protokoli neki. I zato imamo taj HTTP protokol i HTTP modul. Ali da vas pitam, a šta vi mislite, da li je potreban takav set pravila ako ja želim da konektujem moju kasu u prodavnici sa mojim računarom tu što je u prodavnici da mi on sačuva to? Zašto bi to moralo zašto bi to moralo da prati neke HTTP protokole, tako, za web i tako dalje. Zato postoji net modul. Net modul je za saradnju između servera koji ne žele da prate website protokole, tako, nego samo da komuniciraju između sebe, tako. Imam sjajan primer na sajtu, radio sam super aplikaciju, chat aplikaciju između dva servera gde se domuđavaju sa ovim net modulom, pa koga interesuje neka pogleda. Međutim, mi smo web developeri, te nas interesuje ovaj HTTP modul. Šta nam daje HTTP modul? Samo request response. Znate, ajmo da napravimo paralelu, molim vas. Da se prisetimo kad smo instalirali onaj XAMPP server, svašta je nešto bilo instalirano sa tom instalacijom. Između ostalog PHP, Perl, MySQL i tako dalje. Ali nije samo to. On je bio podešen da radi nekako. A kako je bio podešen da radi onaj XAMPP? Tako da kad mu dobije request iz URL-a, on traži takav file. Jer tako bilo. Znači, kad neki Japanac otkuca u URL-u localhost 3000 kroz pet shop, on traži takav folder pet shop i nađe tamo taj file contact.html. Tako je bio namešten taj XAMPP. A vidite, ovaj HTTP modul nam daje sposobnost da napravimo sopstveni server. Ajmo da kažemo HTTP modul.create server. Pa da, znate, ponekad se smejemo o programiranju, znate, da jedna ovde linija koda koja se zove HTTP create server nam daje čitavu funkcionalnost onog XAMPP-a koji smo mi instalirali ranije. Dobijamo server, verovali ili ne, dobijamo server. Sad, za razliku
od onog sampa. Mi sad imamo ovde server u ovoj varijabli, pokazat ću vam za sekund, ali moramo da napravimo razliku. Ovaj server nije podešen kao što je bio podešen onaj XAMPP. Ovaj nije podešen da ti kao kad dobiješ URL on traži takav fajl. Ne. Ova ima samo jednu jedinu stvar, a to je function. Prvo ću ovako da vam napišem, posle ćemo da pređemo na arrow function. Ali želim da svi vidite očima function, je li tako? Vidite ovo. Ovaj server je namešten tako da samo ima jednu function koja će da se pokrene onda kad neko bude tražio nešto od ovog servera. Još jednom, kad neko ode u URL, molim vas, kad neko ode u URL i otkuca danilovešović.com, zamislite da je ovo moj server, zamislite da je ovo, kad udari enter, pokrenut će se ova function. Ok? Ništa drugo. Sad čekajte sekund. Da li to znači da sve što ja želim da uradim sa mojim backendom, ja ću morati da pišem unutar ove function? Ja kažem, tako je. Morat ćeš ti sam da praviš šta hoćeš. Sad, to zvuči suludo, ali da? Sad ja treba da napravim ceo server, šta on da odgovara, šta on da da nazad. Ali zamislite, zar to nije bolje? Možda čovek onda ovde traži /kontakt. A ja tamo pripremim potpuno nevezano sa kontakt failom, pripremim neki kod koji će da odgovori na ovaj URL. Da? Ne mora da bude uopšte fail. No, o tom potom. Međutim, hoću da se prisjetimo. Kako čita beše Node.js? Kako Node.js beše čita svoje ove fajlove? Uzme, uradi šta treba da uradi i kad dođe, ugasi onaj proces. To je proces, jel tako? Ulazimo u proces. Kad se dođe do ovde gde blinka kursor, Node.js ugasi proces. Pa tako ne rade serveri, jel tako? Serveri su non stop upaljeni, 24 sata slušaju da li će neko nešto da kaže. Zato mi uradimo jednu novu foru, kažemo listen. Šta je listen? Ništa drugo nego kažemo port, pričat ćemo za sekund, i opcijalna function ako ćeš sam sebi nešto da napišeš u konzoli, console.log, pokrenuo sam server. I gledajte sad ovo. Ova function listen koju smo nakačili na server, samo stavlja ovu function, ovo sve što smo radili, ovo ovde zapravo tehnički, stavlja u onaj event loop, mada vas to ne zanima, ali poenta je ova function listen stavlja našu function u event loop i event loop ne zatvara proces. Čekaj da vam pokažem. Da vam pokažem da sačuvam. Pogledajte node, pokreni mi server.js, vidite ovo? Pokrenuo sam server, ali vidi ne blinka ovo. Niti je završeno. Zaglavljeni smo u beskonačnom lupu. Sjajno. Ajmo da prekinemo, da bi samo mogao da vam pokažem još nešto. Ajmo u ovoj function da napišemo console, ne, ovaj pravi neka sranja, ja imam zato iskraćenicu svoju, console.log, i kažemo neki Japanac traži nešto. Ok? Još jednom sam rekao, ova function će da se pokrene kada neko iz spoljašnjeg sveta traži nešto od naših servera. Ajmo da testiramo. Još jednom, kazat ću node server, pokreni server. Server kaže pokrenuo sam server, to je ova moja ovde function. I ja sad neki spoljašnji Japanac ode i kaže, ajmo ovde, ali šta da kaže sad? Kaže localhost kroz, localhost šta beše znači? Ovaj moj kompjuter, tako? Ovaj kompjuter, baš ovaj na kojem ja radim, to znači localhost. Idi na port 3000. Pričat ćemo za sekund još jednom o portu. 2 tačke se kaže, port 3000. Enter, vidite ovo, vrti mi se ovo gore. Pričat ćemo i o tome, ali sad me trenutno ne interesuje. Gle ovo. Moj projekat koji ja ovde pravim zna da neki Japanac traži od mene nešto preko nekog brauzera. Zna da preko ovde otkucao danilovešović.com i pokrenula se ova function, ali tako? I obavestila me, hej,
Neki Japanac traži nešto, da? Da bi vam odmah skratio muke, da se ne pitate šta ja da radim sa tim, nemam pojma, postoji nešto, postoji nešto samo, pa ćemo da pričamo request i response, i samo ću da kažem response.end, sačekaj malo Japanac. Daj da vidimo šta to znači, je li tako? Pokrenut ću server kaže pokrenut sam, slušam, ako neko traži nešto. Japanac stvarno dođe i traži nešto. Enter. Pogledajte šta je dobio Japanac od mene. Hej, sačekaj malo Japanac. Posjećate nešto. Uspostavio sam konekciju između Japanca i mog servera koji ja ovde. Mogu da mu odgovorim nešto. Ako ništa drugo, moramo da shvatimo, ova function će da se pokrene, a ja mogu nešto da mu odgovorim. Stanite sad. To ćemo i da radimo. Je li tako? To ćemo i da radimo. Da pravimo aplikacije koje, kad neko nešto traži od nas, mi ćemo da se dogovaramo šta želimo da mu vratimo nazad. Možda neku web stranicu, možda nećemo. Možda hoćemo da ga logujemo, možda. Ko zna. Ali ajmo prvo tehničke stvari. Šta je ovo? Jedno po jedno. Šta je ovo? Kaže, to se zove port. Kaže, unutar računara postoje portovi, pa portovi mogu biti zauzeti, je li tako? Čekaj da vam objasnim najplastičnije moguće. Ja na svom računaru imam svašta nešto, znate. Imam Photoshop, imam 10 igrica koje igram, imam svašta nešto, tako imam u svom računaru. Da? Microsoft Word, imam, ne znam šta imam, Visual Studio Code, Node, nema šta nema. Tako. I sad da vas pitam ja nešto. Ako bi ovde došao neki Japanac i otkucao localhost trenutno, koji znači ovaj računar, evo ja sam otkucao sebi localhost, to znači ovaj računar, baš ovaj ispred mene sada. Kad bi udario enter, recite vi meni, kako bi kompjuter znao koji od mojih programa koji imam instalirano u računaru, kako bi znao da ne pokrene igricu neku? Znaš, možda ovde ovaj napiše localhost, a ono se pokrene igrica, League of Legends, da? Ili klikne to, ono se pokrene Photoshopka. Kako da zna moj računar koju aplikaciju treba da pokrene? I zato mi stavljamo brojeve. Portovi su samo brojevi, najgluplji. Čekaj da vam pokažem primer. Mogu da promenim broj, prekinuću ovo, moram da prekinem stalno server da bi se pokupile promene. Pogledajte, to je samo neki glupi broj. Ajmo da probamo sa 20-20. Nadam se da sam potrefio neki koji nije zauzet. Znate, možda Skype, koji mi je trenutno upaljen dole, možda je on zauzeo port 2020. A šta je port? Ništa drugo nego običan broj, koji samo traži da se stvari mečuju. Te ako ovde pokrenemo node server.js, on kaže pokrenuo sam server, vidite, sad ako otkuca 3000, ne postoji aplikacija koja sluša, koja će se mečuje na 3000, vidite, ništa se ne dešava. Ali ja ako uspem samo da mečujem taj broj i kažem 20-20, i on sad kaže, on traži aplikaciju koja sluša na 20-20, da se mečuju brojevi. Enter. Sačekaj malo Japan. Tako se ne pali Photoshop, nego zbog ovog broja 20-20, moj kompjuter zna da treba na broj 20-20 da pokrene ovu aplikaciju. To se zovu portovi, ništa komplikovano, brojevi koji se mečuju, jel? Šta dalje ne znamo? Vidi, nećemo ništa još da pišemo ovde. Ovo je server koji super radi, znate. Ali šta još ne znamo ovo? Šta je ovo? Skapirali smo da je ovo function koja će da se pokrene kad neko nešto traži. Ali šta je ovo? Sad vidite ovo. Kako smo rekli da uopšte funkcioniše ovi HTTP protokoli, je li tako? Šta je glavno kod HTTP protokola kad se dogovaraju dva računara preko interneta? Glavno je da postoji onaj request i response cycle. Tako? Ovaj Japanac šalje request da dobije nešto, zahtev da dobije nešto, pa popunjava onaj header, je li tako, zaglavlje, pa kaže ja sam Japanac, bla, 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 ovo je moja IP adresa i tako dalje. A server kad želi da mu odgovori nešto, mi to zovemo response. I sad i taj response ima
šta ti šaljem, koji data type ti šaljem, koji ime type ti šaljem, pričat ćemo za sekund i o tome i tako dalje. Što znači, šta je u nama uradio Node.js? Node.js je rekao, hej, evo ti dva argumenta unutar ove function, pošto je to jedino što je bitno za HTTP, a to su request i response. A ja kažem, hej, a šta su onda ta dva argumenta? On kaže, to su samo objekti koji predstavljaju šta je to. Ja kažem, čekaj, ne znam ja šta je to. Daj da pogledam. Šta je to request? Da vidim. Opet kažem, moram da prekinem server, nažalost. Reći ćemo i to uskoro, moram da prekinem i da pokrenem ponovo server da bi se pokupile promene koje sam pisao na ove. I ajmo da Japanac pošalje neki zahtev ka tom serveru. Enter. I ajmo, stante. Hajde vidi koliko scrollam na gore. Kuku majko. Ne znam ništa od ovog. Vidi, ništa ne znam od ovog. Užas, vrate. Oh my god, hoće li kada prestane ovo scrollanje? Znači, please. Katastrofa. Aha, ovo je duplikat. Znam i ja zašto je duplikat. 2 puta imamo isto. Znam i zašto. Rešit ćemo kasnije. Objasnit ću vam i ja zašto kasnije. Gle, ovo scrollam beskonačno. Neće se prekine. Gle? Oh my god. Evo ga. Čekaj da vidim. Ne može gore da ide više. Gle, ne može da ide gore više. Čekaj da nađem. Evo ga. Kuku majko, koliki objekt, jel da? Šta je poenta moja? Neko nam je dao unutar jednog običnog objekta kao argument functiona, dao nam je sve moguće informacije koje se dešavaju između ta dva, koje su bitne za domunđavanje između ta dva računara, Japančevog i ovog mog. Jel? Sve ove informacije su bitne i relevantne za request. Šta je to Japanac hteo i kakva su tu pravila? Da li hoću, koliko puta ću da ga čekam ako je moj zauzet, 3000 milisekundi ću da ga čekam ako je moj server zauzet, a onda ću da kažem uništi konekciju, bla, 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 bla. Verujte mi, sigurno nećemo da čitamo i da kažemo max request connection reached. False, da li moj server želim da postavim da ne može više od 1.000.000 ljudi da se konektuje na njega i tako da. O tom potom. Isto tako mogu da konzulujem response i vidjet ćete da je to isti takav objekt koji je pun property-a za ono što ja želim da vratim nazad Japancu. Da skratimo filozofiju. Request je informacije šta je to Japanac traži od mene. Response su informacije šta ja to želim da pošaljem nazad Japancu. Toliko prosto. Te razmislite šta sam ja ovde uradio. Pogledajte, ja sam rekao, hej, kad se ova function pokrene, kad je neki Japanac traži nešto od mene, ja ću da uzmem response object, tamo ima neka function and, sad ću da vam i objasnim zašto se i zove tako, i poslaću Japancu ovo. Čekaj da vidimo, možda želim Japancu da pošaljem da to bude malo lepše, možda da bude H1, pa će možda da bude pametan onaj Japančev brauzer, pošto to čita Japančev brauzer, pa će da dobije H1. Ajde da probamo. Ctrl-C, obrisaću i opet Node, server. Ok, pokrenuo sam server. Japanac kad bude tražio, pokrenut će se ova function, a ja ću da kažem, želim da odgovorim Japancu da mu pošaljem ovaj HTML. Ok, ajmo da probamo. Japanac, enter. Sačekaj malo Japanac, ali siguran sam da je H1, je li tako? Da mi inspect element. Evo ga, H1, sigurno je dobio H1. Super. Zašto end? Sad. Da li neko može da mi podsjeti samo, pre nego što idemo na pauzu? Kako beše u prošlom času sam, čini mi se, rekao, kako se beše kad ja nešto pošaljem Japancu ovo ovako, neki tekst, kako beše to putuje do Japanca? Pipe. Ok, pipe je samo tehnika, ali stream, mi to zovemo stream. Tako je, bravo, stream. Pipe je tehnika prosleđivanja streamova, ali kažemo stream, putuje stream. Ovo putuje, vidite, ovo putuje kao reka, putuje do Japanca u Japanu. I njegov browser
to čita kao reku i kako mu stižu. Pa čekajte, se sjećate starog interneta nekog? Se sjećate kako vam se slike učitavaju malo po malo? Se sjećate? Pa to je kako stižu informacije, on dopunjava. Sad recite mi meni, a kako bi znao brauzer da je dosta? Nema više. Nemam više šta, završio sam sa slanjem. Ok, znate, ako je to stream, mora da postoji način da kažem tom brauzeru Japanca, mora da postoji način da mu kažem, brate, nema višeg. Zato su oni napravili function koja na kraju ovoga pošalje signal brauzeru i kaže, hej, neću ništa više ti šaljem. On kaže, dobro, te vidi ovo, refresh i on je prikazao i ništa se ne vrti. Čekaj da vam probam, samo ako se sećam, oprostit ćete mi ako ne radi, samo da probam drugu metodu write, pošto, a znam, znate, ja mogu da pišem po tim streamovima, neću da vam komplikujem, sve. Node server.js, server pokrenut, refresh, upravu sam, baš sam se setio da mogu da vam pokažem primjer. Pogledajte, ista stvar ko malo pre, ali pogledajte gore. Šta se dešava? Pa vidite krug, kako kruži i dalje ovaj brauzer. A zašto kruži brauzer? Čeka. Možda ćeš ti još ne zna on da li je kraj. To je reka, otvorena. I on gleda u reku, sad ovaj brauzer gleda u reku, šta će sve da mu stigne, je li tako? A ja nikad nisam zatvorio konekciju. Katastrofa. Zezno sam. I ovaj uvek čeka. Vidi, zaglavljen skroz. Zato moramo da prekinemo konekciju. Jel da? Te, dobro bi bilo, mogu da prekinem. Mogu da pišem, napiši nešto u reci, napiši, nek on čita, ali kad završim, response.end. Pošalji ti njemu signal da je gotovo, jel tako? Ok, save, refresh, ajmo ponovo, da prekinem prvo. Refresh. Ups, ovo nije, nisam dole prekinuo, oh my god. Node server, sad ćemo to da rešimo kasnije. Pokrenuo sam server, idemo enter, sad je isto koji malo pre, ali nema više da vrti. Zna brauzer da sam ja prekinuo konekciju. Da? Mnogo priče, a imam 5 linija koda, imam na ekranu, ali mnogo priče, znate, da shvatimo da je ovo glavna function koja se pokreće na svaki request. Je li tako? Ajmo, pokrenut mi je server ovde. Još jednom da vam ukinem ovde, da vam obrišem terminal, da obrišem ovaj console.log, pošto nam popunjava nam mnogo dole. Ajmo da vas pitam nešto. Šta vi mislite? Pokrenut ću server. Ovaj server sluša šta god neko traži od njega. Kad traži, pokrenut će ovu function. Te ajde da Japanac traži nešto. Ajmo da traži ovako. /index.html. Ne postoji nikakva index.html. Čisto se razumemo. Enter. Sačekaj malo, Japanac. Čekaj, nisam razumeo. Ajde da probam da tražim kontakt.html. Enter. Ista stvar. Pa razmislite. Mi smo rekli neka se pokrene ova function. Šta god neko traži od nas. Što znači, što se našeg servera tiče, briga njega šta on traži. Da li index.html, da li kontakt. Njega to briga. On kaže, ja sam zadužen da pokrenem ovu function. A ti kao developer si zadužen da šalješ njemu nazad šta god ti hoćeš. Šalji mu šta god. I ja sam za sada rekao, kogod traži bilo šta, ti mu uvek reci sačekaj malo, Japanac. Možda je posle pauze, kratke push pauze, možda je vreme da se malo razmislimo i da kažemo, hej, stani, možda ja hoću da mu različite stvari šaljem, je li tako? A možda ja sam učio kako ovaj moj Node.js radi na računaru. A što bi ja njemu slao ovde H1? Zašto ja ne bi uzeo onaj FS modul koji smo prošli čas radili? I zašto ja ne bi rekao FS modul? Imam ovde neku stranicu HTML. Zamislite, napravio sam HTML stranicu. I kažem, uzmi HTML stranicu i pošalje Japanac. Toko prosto. Pošto nije zapravo ni komplikovano. Dobro, upravo ćemo to i da uradimo.
nakon pauze. Dobro. Ajmo iz početka skoro. Ajmo iz početka. Sve je lepo. Da napravimo novi fajl, ne znam, koji se zove HTTP site. Ajmo da otvorimo to Visual Studio Code. Obično šta radim prvo je napravim fajl koji će da kontroliše naš server. Biće zbunjujuće, jer je sve JavaScript. Biće malo zbunjujuće, ovo je front-end, a ovo je back-end. Ovo kontroliše server, a ovo kontroliše tvoj sajt. Biće zbunjujuće. No dobro, malo po malo. Ajmo da otvorimo terminal i da kažemo, hej, sigurno ću koristiti neke pakete. npm init -y za yes, da me ne pita mnogo pitanja. On kaže, napravit ću package.json za tebe i upravo ga je napravio. Hvala lepo. Dobro. Druga stvar koju hoću da rešim, znate da stalno ovo moram da prekinem server, pa da ponovo ga upalim da bi pokupio promene. Postoji paket koji se zove npm install nodemon. Nodemon je node monitoring. Da kad ja god gore nešto napišem, on umesto mene samo restartuje server. Da ne moram ja non stop da restartujem. Tako. Enter i on instalira nodemon umesto mene. Možemo čak čekaj da vam pokažem nešto. Da znate da uvek ima problema. Ajde da kažemo hello world. Čekaj da vam pokažem prvo. Ajmo da probamo da pokrenemo taj nodemon. Gde li se nalazi taj nodemon? Ono što ja mislim jeste da se u ovom dash bin ili u nodemon, ovo je bin directory je executable. Znate, kad vidite bin directory, tu se nalaze fajlovi koji su exe fajlovi, jel tako da meni treba da pokrenem ovaj nodemon, očigledno je to neki softver. I onda po mojoj nekoj logici ja bi trebao da odem i da kažem, hej, idi u node modules, jel tako, pa idi u .bin, sad sam video tamo, pa nađi nodemon, pa pokreni server.js, da on umesto mene restartuje to. Enter, upravo sam. Pogledajte ovo, upravo sam, tačno znam Windows. Windows je opasna mašina. Kaže security error. Ne da meni moj terminal Windowsa da izvršavam skripte. Kaže, to je opasna stvar da tebi u kompjuteru skineš neki spoljašnji program i samo ga egzekutuješ. Ne dam ti da to radiš, je li tako? Dobro, ali ako ovde ja sa strane, vas pomerim samo malo, ovde mogu da otvorim drugi, evo bash, koji mi dolazi kad svako ima instaliran git. To je drugi terminal. Ajmo da probamo isto. Kazat ću node modules, da li ovaj zna gde sam? Node modules, dash bin, nodemon, server. Sad vidim da li sam u pravu, da li je do mene. Jesam, pravu sam. Znači, ovaj terminal, Linux terminal me je pustio, nema security policy kao ovaj, pustio me da izvršim ovaj skript. I sada vidite, ako ja samo promenim da je Hello World 2 i pritisnem Ctrl+S, pogledajte, Hello World 2, nisam morao da restartujem ja server ručno, baš mu hvala. Tako. Međutim, da se ja ne bi mučio, prekinuću ovo, da se ja ne bi mučio, ja ću da odem u ovaj package.json, u ovaj naš start skript. Znate, mogu samo da otkucam start. I samo ovde kažem nodemon. Znači, pokreni putem nodemona server.js. Čim kažem start? Ajmo da probamo. Kazat ćemo npm start, pokreni ovo. On kaže, slušam na svaku promenu, vočujem, vidiš? Vočujem na svaku promenu koja bude u JS fajlovima, ja ću ti restartovati server. Hvala lepo. Ne mora više se mučimo oko toga. Te onda pravim svoj server, za to mi treba HTTP modul, kazat ću require HTTP modul, napravit ću, mogu i ovde .server, samo da znate, mogu na 100 načina, ali za sada jedan vam je dovoljan da znate, pa ću da napravim const server,
da je jednako uzmi taj modul što dolazi sa Node.js-om, napravi umesto mene server i svaki put pokreni ovu function, sad sam arrow function iskoristio za razliku od malo pre, nemam potrebe da bude imano, i tu imam request i response, dva objekta koji su mi jedan za odgovaranje, jedan za primanje podataka sa neta. Ok, vidjet ćemo šta ćemo tu da radimo, ali da bi se konstantno vrteo server, da ne bi se ugasio, kazat ću, hej, neka server konstantno sluša na neki port, neka bude ponovo na 3000, zašto da ne, a sam sebi ću da napišem neku poruku, ne mora, ovo je opcijalno, ali svi stavljamo listening on port 3000, čisto da znamo da, ups, šta se desilo, a nije jednako const server, je jednako HTTP. Evo ga, pokrenulo se, super, perfect. I evo ga naš server. Još jednom, ajmo da probamo da kažemo response.end, završi šta želiš da pošalješ nešto, a sa tim ponesi zajedno primio sam vaš zahtev. Ok, save, ajmo da probamo, neki Japanac će da otvori browser i da kaže neki localhost na port 3000, enter, primio sam vaš zahtev. Dobro, ajmo da odmah budemo malo pedantni i da kažemo da želimo da mu pošaljemo neku web stranicu koju smo mi napravili. Ajmo to da uradimo. Ajmo ovdje da dođemo i da napravimo neku index.html stranicu. Ovo je sad frontend. Ovo nema veze ni sa čim. Pravimo ju web stranicu. No tako? Ajmo da napravimo. Ovo je moja stranica koja je home page. Tako? Pravim neku stranicu. Međutim, moram da odem u moj server, pa da kažem, hej, aj skloni ovo za sada. Ajde ovako, ajde ti uzmi neku, ajde da vam prvo uprostim primjer. Kaže, uzmi neku index page, uzmi ovaj fs modul, nemamo ga, const fs modul, jednako je, sećate se, dolazi nam sa Node.js-om, rad sa file sistemom, da mogu da čitam fajlove, ništa drugo. I kažem, hej, znaš ovaj file system modul? On kaže, znam. Aj, molim te, pročitaj mi file. Read, file, ajde, nek bude sync, čisto da bi vam za početak bilo mama. On kaže, koji file hoćeš da ti pročitam? Ja kažem, index.html. Sačuvaj sve što piše u toj stranici, sačuvaj u ovoj varijabli. On kaže, važi, hoću. I ja sad kažem, hej, kad god neko traži nešto od mog servera, ti response, odgovori mu sa i završi ujedno odgovor, to će da bude finalni odgovor. On kaže, šta hoćeš? Ja kažem, ne znam, pošalji mu index page. Ok? On kaže, ok. I sada Japanac dolazi na moj zvanični sajt. Dolazi na home page. Ja sam naravno mogu da napravim tu stranicu kako god hoćete, ali tako da bude lepa, prelepa, tako da. Super. Super. Ako dođem ovde na tu indeks stranicu, napravim style i kažem da je body, background, imam pointu zašto ovo pričam, vidjet ćete za sekund, background color neka je 444, ajmo da vidimo da li radi, save, Japanac opet pravi request, ovo je crna stranica, tako, znači, radi sve, je li tako? Ali mi ne pišemo ovako stylove, je li tako? Mi zapravo ne pišemo ovako stylove, mi pravimo stylove u main.js-u, da napravimo novi file, main.css-u, izvinite, main CSS je za CSS. Te ajmo tu da kažemo body, background color, neka bude 444, a color neka bude Alice Blue. Dobro. Ajmo da linkujemo, kazat ćemo link, ovo je sad običan naš website, main.css, tako. Perfect. Save, refresh, sve bi trebalo da radi. Refresh? Refresh? Ne radi. Ajmo da otvorimo konzolu da vidimo šta ne radi. Tako? Pa on se ne žali na ništa. Ništa se ne žali. Šta je sad? Tako? Imam link ka main CSS-u. Što li ne radi? Sad ja moram da razmislim što ne radi ovo. Čekaj. Ajmo ponovo iz početka. Kad neki Japanac traži bilo šta u URL-u, se sećate?
Bilo šta. Može da napiše, čekaj da vas podsjetim, /kontakt. Svejedno, enter, svejedno. Pokrene se samo ova function, a ta function vraća indeks stranicu. Kad je dobio tu indeks stranicu, a očigledno je dobio, ali tako piše homepage, ajmo da odemo da vidimo šta je dobio Japanac. Japanac je dobio ovu HTML stranicu. Međutim, kako je počeo njegov brauzer, sećate se ovaj stream, ovako čita njegov brauzer, stream. Kada dođe do ovde, gledajte ovo, njegov brauzer kaže, ovo je novi request, moram da tražim novi file, main.css. I njegov brauzer, Japančev, šalje novi zahtev mom serveru. Ali znate šta? Moj server, kakav god zahtev dobije, on pokreće ovu funkciju. Šta se ovde desilo? 2 put je tražio nešto brauzer Japančev, 2 puta je tražio, ali mi smo mu svaki put poslali samo indeks stranicu. Ne piše ovde nigde da treba da mu pošaljemo main CSS stranicu. Ajmo da proverimo. Ajmo ovako. Ajmo da prvo kažemo, ja znam da u ovom requestu, što Japanac, mogu da tražim URL property. To je samo da vidim šta traži Japanac. Šta je to napisao u samom URL-u gore? To ajmo da probamo. Japanac je došao, sklonio ovde i kad je samo 3000, enter, vratim se u terminal i kaže, hej, tvoj Japanac je tražio 3 stvari. Ja kažem, kako bre 3 stvari, si normalno? Pa prvo je tražio slash, a to je prvi put se pokrenula ova funkcija. Pa kad je njegov brauzer pročito index.html, video da ima link za main CSS, pa je tražio od mene main CSS. A šta je ovo treće? Ovo treće, brauzeri su po defaultu namešteni da traže ovu sličicu ovde. Vidite, favi icon. Brauzer je sam namešten da šalje zahtev, brate, a sličica? Znaš, šta god uradim, brauzer kaže, a sličica? Gde ti je ova sličica ovde? Ja kažem, nemam sličicu, evo te sličica, razumiješ, nemam sličicu. Aha. Znači, 3 stvari je tražio brauzer od mene, ali znate šta? 3 puta se očigledno pokrenula ova funkcija. 3 puta se pokrenula funkcija. I sva 3 puta ja sam mu poslao jedno te isto. Zdravo, Aleksandar, jesi ti bio tu ili nisi, jesi se sad pojavio? Vidim da si. Ili si bio tu, a nisam ti video dao. Nešto je. On pleše uz neku muziku. Peš. Ok, nema se. Šta je na nama? Šta je na nama onda? Na nama je onda da provalimo šta traži Japanac, i da u odnosu na to ja ne šaljem uvek iste stvari. Ali samo da vam pokažem. Možda to i nije toliko komplikovano, da vam pokažem. Možda mogu da kažem ako je, mi znamo if statement, tako? Pa možda mogu da kažem ako je to što traži Japanac, ako je to tačno jednako kosa crta, sećate se kosa crta kad dođe na sajt, onda ja mogu da šaljem onu logiku, da izbrisah, ajde, nema veze, index page, da izbrisah ono, fs.read file sync i pošalji mu. Možda niko ne primećuje. Se sjećate kako sam ovde morao da, ako je neko pogledao ponovo čas ili vežbu ili nešto, sjećate se kako je ovde drugi argument? Koji je drugi argument ovde bio? Pored read file sync. Tako je, bravo, da može da mi pročita, da nije binarno, tako, da nije onih strinženja. A kako sad to nisam uradio? Nego samo kažem response, vrati ti Japancu index page. I zamisli save, refresh, Japanac dođe, enter i dobije page. Pa zar nije binarno? Pa jeste, ali ovaj software, ovaj browser je napravljen, šta nam ne valja? Valja nam sve, 3000, cancel, yes, enter. Šta ne, response.end. What the fuck? Šta smo uradili loše? Jesmo nešto pogrešili? Index.html, read file sync, ako je request.url, response.end. Ovo je do pre sekund super radilo, šta smo uradili? Jel ulazimo ovde, čekaj da proverimo. Console.log,
request dot, moramo da debugujemo, request dot URL, da vidimo što nam vrti i dalje browser. Sad mi interesuje mene što vrti. Ako neko dođe i traži ovu stranicu, ne bre, sad on traži main CSS. Me shvatate? Shvatate šta se desilo? Ja sam samo rekao šta da se desi kad je indeks stranice, ali tako? A šta kad on dobije tu stranicu i kad ta stranica traži main CSS, on opet kreće u function, ne ulazi u if statement i gledajte prazan kod. Ne ulazi u if statement. I browser je zbunjen. Šta sad? Šta sad, brate? Ne znam, vidi. Vrtim, čeka main CSS. On čeka sad main CSS. Je li tako? Ajmo da napravimo tu funkcionalnost. Ajmo da kažemo else if, ako je to što traži, da vam sklonim mišo, ako je to što traži Japanac, ako u URL-u piše main.css, ti uzmi uradi isto i ovo što si uradio gore i promeni i kaži da je ovo CSS page. CSS page, kako smo nazvali main.css. Ajmo da pročitamo iz našeg file sistema main.css. Ti njemu pošalji main CSS, tako? CSS page. Tako? Znači, prvi put će da uđe browser ovde, drugi put će da uđe ovde. Sve će da bude dobro. Save, refresh, enter. Oh my god, i dalje ne radi. Da li je moguće zbog one treće stvari? Se sećate da je opet zbunjen browser zbog favi icon. Znači, sad opet kaže, a moja sličica? Gde mi je sličica? Ja kažem, brate, nemam pojma, u svakom drugom slučaju ti samo kaži response.end. Završi. Neću da ti pošaljem sličicu, živ. Znaš, eto, neću. Idemo. Enter. Perfect. Dobro, a šta je sa sources? Main CSS. Smo dobili main CSS? Šta je sa main CSS? Body, background color, jesmo linkovali? Jesmo. Zašto nemamo main CSS? Nemam pojma. Sad ćemo da vidimo što nemamo CSS. Zašto ovaj nije pročito? Vidite, prazan sam dobio u CSS-u, sam dobio prazan index file, dobio sam to što treba, vidite? Lepo piše šta sam dobio, šta je Japanac dobio. Ali kaže, dobio si i CSS, ali nema ništa unutra. Why? Nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Ako je to što traži, možda nije pravi URL. Pa nije tako pisalo u URL-u, nego je bilo / main CSS, ili tako? Save, refresh. Proklete gluposti, sve kao nije bitno, ali bitno je. Jednostavno pisalo je / main CSS, je li tako? Ako svaki put ajmo da konzolujemo ovde, čim uđemo u ovu function, a nekad uđemo u neku if statement, čim uđemo u function, ajmo da konzolujemo URL. Save, refresh, ajmo još jednom gore, enter, ajmo da pogledamo šta je sve tražio i naravno piše / CSS. Znači morao sam ovde da kažem ako je to jednako / CSS. Ajmo još jedno. 3 zahteva je poslao Japanac. Prvo je poslao za index page, ja sam mu rekao, evo ti. Pa je on krenuo da čita tu page, pa je rekao u toj stranici ima neki zahtev za main CSS. Ja kažem, ok, pokreni ti ovu function ponovo i on kaže, sad se ovaj URL mečuje sa ovim. Ajde da mu uzmemo CSS page i da mu pošaljemo nazad. Svakom drugom slučaju, ako nisu ove dve stranice, ti kaži, završi, neću, ništa ti pošaljem, završio sam razgovor. I on kaže, ok, sve je završeno i Japanac dobija potpuno normalnu našu stranicu. Kako ovo zovemo? Šta je ovo? Ovo je kada server provajduje korisniku ono što korisnik želi, jel tako? Mi na osnovu našeg, za razliku od Xampa, 100 put ću da kažem, vidite, ja se pitam, mogu sam da kažem kad je / main CSS, ti mu pošalji, ne znam šta, nešto drugo. Ja se pitam šta šaljem nazad korisniku, a ne mečuje se ovo sa
putanjom fajla. Ne mečuje se URL sa putanjom fajla. Mada bi mogli tako da napravimo, tako? Razmislite o tome. Mogli bi da napravimo, da uzmemo iz ovog, dobro, ne komplikujemo, ali mogli bi da uzmemo iz URL-a ovde šta piše i da stavimo u FS read file. Jel bi mogli to da uradimo? Pa pročitamo iz URL-a i kažemo read file, to što piše u URL-u. I on kaže daj taj file, daj taj file, daj taj file. Dobro. Šta je ovde problem? Ovde je problem što ja kao developer moram da handlujem svaki request. E sad, ajde da se podsjetimo, a šta je sve request? Pa, brate, zamislite samo da imam jednu najobičniju sliku ovde. Image, source, pa imamo ovde neku sliku. Da? Pa ja bi opet morao da dođem ovde i da napravim još jednu if-else statement. I da kažem, a ako traži sliku, čekaj da pročitam sliku, pa da mu dam sliku. Pa to je komplikacija na temu, je li tako? I jeste. Zato postoji, hvala Bogu, postoje isto pomoćni alati koji će to da rade umesto nas, kao što je najpopularniji od svih Express Framework, koji će umesto nas samo da radi ovo. Samo će umesto nas da radi ovo na bolji način, je li tako? Da ne moramo mi svaku sliku da pravimo putanju za svaku sliku i za sve. Fantastično. Ali ovo mi je savršeno, zašto onda kažeš, hej, pa Danilo, ajde da naučimo taj ekspres. Ja kažem, čekaj sekund samo. Ja bih voleo, šta je s onim? Sjećate se Xampa, a šta je s onim get i post? Ne se sjećate da brauzer, Japančev brauzer, može da priđe serveru na dva načina, sa get, preko URL-a, ili sa post, da ide preko URL-a. Kako sad ovde to? Tamo je bilo automatski namešteno, pa sam imao neke varijable, one globalne $post, $get, šta sad? Ja kažem, pa vidi, zašto je to vezano? Razmislite sami, zašto je vezano get i post? Pa za request. Jer tako nije za response. Nego to je vezano kako korisnik hoće da priđe serveru. Što znači mora da je negde ovde, u ovom request objectu, je li tako? Dobro, ajmo da probamo. Ajmo da, umesto što u ovom requestu tražim URL, da vidim šta je napisao u URL-u, ajmo da probamo da tražim metod. Da vidim kojom metodom čovek hoće da pristupi ovom serveru. Ajmo da probamo. Enter. Ajmo da se vratimo. Sva 3 puta server je rekao daj mi preko URL-a, ali tako? Daj mi 3 puta, ali tako? Još jednom za indeks stranicu, jednom za main CSS, jednom za favy icon. Aha. A kako mi da demonstriramo post? Pa ajmo u našu indeks stranicu. Ajmo da napravimo formu. Form, neka bude action. A šta mislite ovo? Pazite ovo sad. Sad ću da vas iznenadim. Mogu da napravim ja drugu stranicu. Neka bude action, recimo /process.html, recimo. Pa kaže metod post. Okay? Može i velikim malim slovom. Evo da vam pokažem. Input, type, možete nebitno šta će da piše, ali samo stavimo button, stavimo recimo save. Tako. Samo da vidimo kad dođe ovaj ovde, da li ima forme. Evo je forma, da. Evo je forma na stranici. Još jednom, kad on klikne ovaj save, ići ćemo na ovaj route. Mi imamo sad novi izraz, na novu putanju. Ali zanimljivo, ova putanja više nije iz URL-a. Ne piše u URL-u, ništa neće da se promeni. Daću vam primjer. Gledajte ovo. Možda će da mi bude kontradiktorno. Ajmo da vam pokažem. Ajmo da dođemo u server.js i da napravimo... Ajmo ovako. Gledajte ovo sad. Ako je request ne vredi. Ako je request.method jednako get, čitajte dole ovo što pišu, da je sve bilo get. Ajmo da uzmemo sve ovo i da prebacimo ovde, ok? Je li tako?
Da li može ovde format? Yes. Još jednom, šta god je get metoda, mi smo pripremili odgovore. Trebalo bi da radi već samo po sebi. Čekaj da vidimo. Ide ovde, enter, evo radi isto. Samo smo ubacili ako je get metoda. Ali, ajmo da nađemo ovde, else, mogu čak i da stavim, da budem eksplicitan, else, if, ajde da stavimo lepo. Ako je ta metoda request.method jednako post, pretpostavljam da je velikim slovima, nisam video dole. Pretpostavljam da će ona forma kad klikne ovaj ovde, da bude ova ovde stranica, tako? Te onda mogu da kažem, ako je putanja, ali neću da komplikujem sada, ajmo samo da kažemo response dot end i da kažemo stigli podaci iz forme. Ok? Ćemo da probamo. Save, nazad, idemo još jednom refresh, evo je naša stranica, hello, bla, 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 save, stigli podaci iz forme na serveru, ali tako? Tamo su negde, ali tako? Pa verovatno ima neki request body što dobijem, ali to nije baš tako, kad je ovako čist Node.js, nije tako prijatno raditi. Tek će da vam bude lepše, ovo je sad bare bones, osnove kako stvarno radi, ali kad uzmemo framework kao što je Express, to će da bude pesmica. Samo kažemo post i get, i dobijamo šta god hoćeš. Biće ultra lako, verujte mi. Samo kad možemo da razmislimo. Znači, ja mogu da kontrolišem oba načina. I get i post mogu da kontrolišem, tako? Zašto je popularan još Node.js? Vidjet ćemo kako možemo da provajdujemo naš web content, web aplikaciju, da provajdujemo korisniku. Lako. Ovako nekako i lako. A znate zašto je popularan još Node.js? Da uopšte ne provajduje content. Da uopšte ne provajduje HTML, da uopšte ne provajduje stranice, niti aplikacije bile kakve, nego da provajduje čiste podatke. Zamislite da imam mobilnu aplikaciju koja ima putanje koje su vezane za ovaj moj server. Znači, samo mobilnu aplikaciju koju što ja ne provajdujem korisniku, nego neka mobilna aplikacija se kači na moj server. Ajmo da vam dam primjer. Ajmo da u getu ovde imamo još jednu putanju. Ajmo da stavimo ovde pa da kažemo else if, ovako, pa da kažemo ako je ta putanja slash API, obično je svi zovemo slash API, te moramo da kažemo ako je request URL, tačno je jednako slash API. Otprilike to znači neko traži od mene neke podatke. Ne traži da mu dam stranicu, nego podatke. Stići ću da završim ovo što želim da vam kažem. Gledajte ovo, možda kažem, ne znam, const data je jednako array i unutra imam name Danilo, age, danas je nažalost 46, te ajmo da kažemo imamo i name Pera i age, on je mladolik. Dobro, imamo neke podatke, naravno to ćemo mi prebaciti u neki drugi modul i tako, to je nas nebitno, ali možda mogu da kažem response.end i kažem, hej, znate, u ovom responsu nemoj da mislite da može da putuje svašta. Može da putuje tekst. Znate, a ovo nije tekst. Ovo je neki data type nekog programskog jezika. Što znači moram da ga pretvorim u tekst. Te kažem json.stringify, sećate se kako pretvaramo nešto u JSON-a. JSON je tekst, je li tako? I kažem uzmi ovaj naš data. Tako? Ajmo da probamo. Save,
ništa se ne menja. Ako ovaj ode na početnu stranicu, on dobija homepage. Ali, šta ako ode na /API? Dobio je čiste podatke, znate. Ti kažeš, Danilo, brate, kad sam ja u životu pravio web stranicu koja ima link, pa sad izađu kao podaci, kao, brate. Ja kažem, slažem se, nisi to radio, ali ajmo da obrnemo situaciju. Ajmo da odemo u index.html i da iznad ove forme napravimo button i da mu damo ID, se zove, ne znam, btn je ID, nemam pojma da sad ne lupam. I kazat ću get data. Samo lepo. Ne zaboravite, ovo je front-end. Ovo nema veze s Node.js-om, ni sa čim. Ajmo da napravimo na dnu našeg, da napravimo JavaScript, koji mi znamo, je li tako? JavaScript za našu web stranicu, nema veze s Node.js-om, opet 100% vam kažem. Dokazat ću vam, let btn jednako je document.query selector, daj mi button. Ne, daj mi nešto što ima ID, pošto imamo dva buttona iz forme, još jedan. Ajmo da kažemo btn.add event listener, kad kliknem na to dugme, želim da se pokrene evo ova function, ok? Ajmo da ono što smo siguran sam, svi znamo, a to je naš XML object, pa ćemo da vidimo šta je new XML HTTP request, evo. I onda želim da kažem xml.open i ispod xml.send. Šta ja radim? Pravim Ajax. Frontend pravi Ajax zahtev da dobije podatke sa servera. Ali ovoga puta sa našeg servera, znate, koji mi pravimo. Daću vam primjer. Kakav zahtev? Get zahtev. Koja stranica? Koji je route? Ne zovemo to više stranica, ali tako? Nema tu više nikakve stranice. To je samo putanja. /API, svećate se. Mi imamo takvu putanju. Ako je /API, uradi ovo, jel da? Daj nekom podatke. Ko traži? A ko traži? Traži Ajax, jel tako? Ajmo da stavimo kao treći ovaj argument, da stavim false, da ne bi morao da slušam one, ako se sjećate, da ne moram da slušam event listenere i tako dalje. Te ajmo da probamo. Console.log xml.response text. Ok? Još jednom. Jako mi je bitno da ovo sad skapirate, jer rekao sam vam, bit će zbunjujuće šta je frontend, šta je backend. Idemo još jednom. Ovo je stranica koju je dobio Japanac od nas. Celu ovu stranicu je dobio Japanac od nas. Još jednom, svakog da posjetim, to je kod koji se pokrenuo u ovoj if statement. Kada čovek dođe na slash, uzmi indeks stranicu i pošalji. Međutim, naša indeks stranica ima svoju neku logiku za frontend. Ima neke batone, ima script tagove za svoja stranica. I šta kaže taj script tag? Kaže, kada na toj stranici neko klikne dugme, napravi jedan Ajax zahtev za ovaj route. Onda uzmi i prikaži mi šta odgovori taj server. Te server će, kad klikne taj dugme, pogodit će server ovaj route, /API. Mi ćemo da mu provajdujemo podatke i vratit ćemo mu nazad. Frontendu. I on će da dobije te podatke gde? Evo ovde, u XML response. Znate, ajmo da vidimo. Ok. Samo da razjasnimo šta je frontend, šta je backend. Ajmo get data. Get data. Get data. Ne radi. Šta sad ne radi? Klik nisi dobro napisao, ali k na kraju. Gde? Evo viš tu, klik pa function. Ajde, veli. Tako je, bravo. Ja vidi, ja ne znam šta ne radi. Ja moram da debugujem još jednom. Klik, get data. Frontend je dobio podatke. Znate, frontend, Japanac je u svom brauzeru dobio podatke. Sa našeg servera. Na neki njegov zahtev Ajax.
Samo da vam kažem, vi bi sad znali kako putem JavaScripta da napravite ovde kartice u odnosu na podatke koje ste dobili. For loopovali bi podatke koje ste dobili, pa bi pravili bootstrap kartice ovde ovako lupam. A to nema veze sa serverom. Ne pravi vam server. Ne pravi vam server kartice, nego bi vaš front-end pravio kartice. Šta je poenta ovde moje priče? Da probamo, da samo u jednom času, evo, sutra imamo i konsultacije, pa da me pita svako šta ga nešto muči. Ali ono što mene muči je da jasno razjasnim šta je moj kod za server i kakve on veze ima s frontendom. Nema nikakve. Ovaj server služi, ovaj kod služi da obslužuje podatke. Kakvi god to bili. Da li hoćeš web stranicu? Evo ti. Da li hoćeš čiste podatke? Evo ti. On samo kaže evo ti. A ovo što smo mu dali, indeks stranicu, izvinite, molim vas, ona ima svoju neku logiku. Kasnije će ovo biti React, Vue.js, Angular, potpuno svoja logika za svoju stranicu. I šta će da radi ova logika na frontendu? Pa da kontaktira server. Hej serveru, treba mi ovo. Hej serveru, treba mi ono. I server kaže, evo ti, evo ti. A zašto je to dobro? Zato što je ovo neverovatno brzo. Znate, ovo provajdovanje podataka je Node.js-u neverovatno brzo. Znate, nema web stranice, nema HTML-a, nema bla, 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 nego samo kao, evo ti podaci. Pa zato je sistem front-end, back-end se razdvojio, zato što je zapravo dobro, brzo. Neka front-end radi svoj posao, pravi web stranice, a ne da pravi back-end stranice. Mada može, ja volim server-side rendering. Već u sledećem času ću da vas pitam kako bi mi mogli da napravimo dinamičnu web stranicu. Znate, moje pitanje za vas bi bilo sve ovo lepo, provajdovali ste stranicu index.html. A kako bi napravili ovu stranicu? Pitanje je jedno, bez veze. Zamislite, daj da pogledamo stranicu. Zamislite da ovde ova stranica i ja kažem, pa dajte napravite mi ovde dve ove kartice za ove korisnike. Pošto imamo očigledno dva Danila i Peru, ali tako? I kad bi vas ja pitao, pa dobro, napravite mi ovde dve kartice. Kako mi da napravimo dve kartice na serveru? Pričam vam na serveru, vi ste svi frontendaši, neko zna React, pa odmah ima ideje kako bi to uradio ili ne znam šta, čist JavaScript, pa povučeš JSON putem Ajaxa, pa ćete da pravite. Ja vam kažem, ne. Ovde mi vi napravite stranicu. Ovde. Evo ovde, pre nego što mu daš stranicu, nek bude gotova. Kao PHP. Se sjećate kako PHP radi? Pokazao sam vam. Prvo napravi stranicu, pa pošalje korisniku gotovu stranicu. To ja hoću. Morao bi dobro se razmislim. I hoćemo zajedno, tako. I opet kažem, zašto ja to radim sa vama? Ne da bi vi radili tako, postoje templating engine, postoji front-end, back-end razdvojen, postoji 100 načina da to uradimo, ali hoću da ručno uradim, da bi vi shvatili šta ovo što radite. U stvari, da bi vi shvatili šta ovo što radite u frameworku na kraju kraja. Znaš, da bi vi shvatili zašto ste zamenili server-side rendering sa Reactom. Znate, da shvatite zašto ste to uradili. Nije samo što znate da uradite. Možda to i nije tako dobro, možda je dobro, možda nije, vidjet ćemo. Ali eto, to je moj uspeh za sada bi bio da ste stvarno svesni, čekajte da vam zatvorimo. Jer ove tehničke stvari kao što su, oh my god, kako sam glup. Ove tehničke stvari, kao što su NPM, kao što su requireovanje modula, da li naših ili od Node-a ili eksternih preko NPM-a, to je smešno. Mislim, require i dobiješ tu funkcionalnost. Pa čitat ćemo dokumentaciju ako ništa drugo. Da. Server da pokrenemo je jedna glupa rečenica, create server. I čak evo response.end i pošalji čovek. Pa mislim kad svedemo na kraju zapravo nije ni komplikovano. Imam 3 stvari koje treba da radim. Pošalji korisniku šta god ti hoćeš. Ali čim uđemo malo dublje u problem, znate,
postojaće razni rauci, postojaće razne permisije, postojaće gde je onaj session što smo pogledali u onom PHP-u, bilo je baš fino, start session, super. Šta ću sa sessionom sad? Šta su roles? Da li ću da se odlučim na server-side rendering ili ću da koristim čisti JavaScript ili kako da implementiram Vue.js unutar sveg ovog sistema. Ali tako? Ima mnogo priča o tome stvari, mnogo komponenti da uklopimo zajedno, ali svaka komponenta sama za sebe, svaka stvar individualno, pa kad razmisliš nije teško, brate. Neko je tražio URL, main CSS, ja sam otišao, uhvatio taj main CSS file i rekao mu, evo ti. Toliko o tome, brate. Nisam filozofirao ništa. Toliko o tome. I onda sad počinjemo priču. Jel imam minut samo da... Još minut, poslednji, neću da znajem. Poslednji. Možda neko kaže, hej Danilo, beše ne valja u Node.js-u da koristimo ovo sync, tako? Ja kažem tačno. Lako bi ovo promenili da sklonimo ovo sync, pa bi imali callback function ovde, pa bi poslali ovo response to end u callback function. Tačno. Ja sam samo htio da dam primjer prvo da nam bude jasno da odmah ne mora da bude callback function, tako da. Rešit ćemo to. Ali ajmo da uzmemo jedno pitanje za vas. A šta vi mislite o ovom sistemu da ja uzmem, sklonim ovu konstantu i pastujem je ovde? Šta vi mislite da ja uzmem ovu konstantu gde uzimam CSS file i pastujem je ovde, ok? Jel imamo treći? Nemamo. Ajmo da ovo ćemo da sklonimo i da napravimo ovako. Ovo nešto, ovde sam nešto sjebao, ali tako? Očigledno, gde mi je, ali tako? Create server. Index page sam uzao, ova mi fali. Index page sam uzao i ovo ovde, da. Evo ga. Dobro. A sad je bolje. Šta je sad? Hoću da svi zajedno razmislimo ovdje. Da sam imao 1.000.000 korisnika na sajtu. Ja sam napravio nešto i svidelo se ljudima ovo što sam ja napravio i 1.000.000 korisnika. Trenutno je 1.000.000 korisnika na mom sajtu, zamislite. Recite mi, kako bi se odigravalo ovo što sam malo pre, sad sam podigao gore, ali ovo malo pre, gde svaki put kažem sačekaj da pročitam fajl, evo ti. Sačekaj da pročitam fajl, evo ti. Ne bi to dobro bilo. Svi bi čekali. Aha, tu na snagu stupa ona callback function, ali tako? Pa sve ide u queue, pa kako kome stigne na redu, kad stigne server, daći ti fajl. To je bolja varijanta, slažem se. A čekaj da vas pitamo. A šta sam ja ovde uradio? Gledajte, kako se čita jedan kod? Nije bitno koji kod na svetu. Čita se od početka do kraja. I gledajte ovo. Moj ovaj interpretator je krenuo da čita ovako kod i kaže, hej, idi pročitaj neki fajl i sačuvaj ga u varijablu. Idi pročitaj drugi neki fajl, sačuvaj ga u varijablu. On kaže, dobro. Hej, želim da napravim server. Pazi, tek sad želi čovjek da napravi server. Dobro. Kaže, hej, kad ti neko traži /URL, daj mu index page. Pa već imamo index page. Ne treba da čita ništa. Ja sam pre nego što sam pokrenuo server, sačuvao fajlove u varijablama i ako imam 1.000.000 korisnika, ja instant svima dajem jer već imam, ne čitam ni iz kakvog file sistema. Već je pročitano i već sačuvano u varijabli pre nego što sam i krenuo. Uopšte nije bitno sad ovo. Meni je bitno kako mala sitnica kada radimo u backendu. Mala sitnica može da znači da 1.000.000 ljudi čeka ili 1.000.000 ljudi su korisnici sajta perfect. Nema nikakvih problema. Znači moramo ipak da razmišljamo šta blokira kod. I onda neko sad dođe, učio je na pamet i kaže ja sam čitao da ovo sync blokira kod, to ne valja. A sad vidi ovo sad. Ispostavilo se da je ovo brže 1.000.000 puta nego da ovo. Nego da sam doli pisao. Iako je sync. Dobro, samo malo razmišljanja. Doći ćemo, vežbat ćemo pa ćemo da dođemo na ideje.
Sad kad imamo ovaj sistem, otvaraju nam se vrata da počnemo da, znate, možemo počnemo da radimo, sad znamo kako, sad znamo šta hoćemo, sad samo da vidimo, upetljaće se brzo baze podataka, ovamo nam, pa će onda tu češkanje da bude, više ovo neće da bude problem, kao ovo je uzmem response, evo ti response, evo ti response, evo ti response, to neće bude teško, za čas, dva to više neće bude teško, ali šta da mu dam kao response, počet ću da se pitam. A vidjet ćete već sljedeći čas s ovim karticama što sam vam zadao, kako da to rešimo, ne znam, nek neko razmisli, pa ćemo da vidimo kako da rešimo kartice, da mu već pripremim stranicu. No? Dobro, sutra su konsultacije, molim vas, svako ko ima pitanje, otvorena vrata, svako ko ima pitanje, najotvorenija, Danilo, ono, nemam veze što se prije te, bra, nemam pojma. Možeš ponovo da mi kažeš šta beše, ono, nisam uošte skapirao šta je ono. Znači, sutra je dan za to, pa s'il vous plaît, u isto vreme. Ajde. Danilo, ako je ono značilo danas, nažalost, 46, srećan rođendan. Da, hvala. Uživaj. Super, hvala. Pa dobro, još uvijek je ok. Još uvijek to mlado. Još sam davno zacrtao da sa 50 godina ću da se slikam da sam perfect, ono još mlad sa 50, a posle kako hoćem. Znači imam još 4 post penzije. Da se zajebavam. Aj, čao, vidimo se sutra. Ćao ljudi. Ćao.